pronađeš tako nekakvog Mišu, nekakvog Gorana, Dragana Cvetu, pronađeš drugare, tebi slične, staneš tako i misliš kako su isti u drugčijem svijetu. Pa čemu onda razočaranje? Ako je jedna ljubav čorak, za njom se drugčije i lepše sanja. Možda te sad baš neka mira traži, možda neka Gordana ne ume bez tebe, Jelene, Milice, vide do nekog ogromnog sunca da ide i ne znaš koliko kao ti takvih večeras ponovo nekog nemaju. I ne znaš koliko ti istih za susret s tobom baš sad se spremaju. I ne znaš ko su to kao ti divni samoćom svoje dane razglažili. A lijepo ste se mogli sresti samo da ste se malo potražili. I pođeš u život s pogrešnim nekim, drugčijim nekim, nekim dalekim. A neka neznana Tanja ili Sanja još uvijek samo tebe sanja. Život je sve nešto iz početka. Juče i prekjuče, sutra ne vredi. Nema na svijetu dva ista peta, dve iste nedelje, dve iste srede. Pa čemu onda razočaranje? Rekao, ako je jedna ljubav čorak, za njom se drugčije i lepše sanja. I kad si najviše tužan i gorak, nekih se novih očiju setiš i opet letiš. Još lepše letiš. Ko je to video da dečak pati, da kunjac mizdra i da plače? Svaki put moraš nanovo znati da voliš belje, da voliš jače. Ne da se vadiš, ne da se tešiš, već da se istinski do neba spustiš. Nema na svijetu dve iste srede, dva iste utorka, dva iste petka. Sve nove ljubavi, novije vrede. Živi se sve življe iz početka. Živi se da se nikad ne pada, da budeš snažniji posle Oluje i da se u tvom srcu već sada 100 zlatnih srca unapred čuje.